Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi video. Danas ćemo malo da se kockamo, znate već kako ide. Idemo na Hellcase da pokušamo da uzmemo neke dobre skinove, nešto za vas, za giveaway i tako to. Jer, ukoliko niste znali, na svakom mom streamu možete da uzmete neki skin ukoliko dođemo do 200-250 lajkova, zavisi kako kad. I onda na kraju streama dajemo taj skin vama, ali naravno uz pomoć Hellcase-a koji su, jel te, sponzori kanala. Tako da njima hvala puno što su sponzorisali ovaj video, mi ćemo sad lagano, ali nećemo previše da dužimo, kao što znate, like, subscribe, odradite sve što treba. Mi ćemo lagano da pređemo odmah na kockanje, da vidimo šta može sad da nam izbaci, da li će nešto da nam izbaci. Vi naravno, kao što znate, ukoliko nemate ispod 18 godina, bez kockanja, i to neću da napominjem uopšte, ali ćemo mi da pokušamo da dobijemo nešto. Evo, ja ću da se kockam umjesto vas, tako je mnogo bolje. Tako da možemo da krenemo u kockicu. Evo, lako, braću, lako. Imamo tu neke kutije, nešto, ja sam razmišljao da li da krenemo možda da otvaramo neke kutije, možda da radimo neke battle-ove. Case battle nisam radio odavno, a imamo dobru lovu da radimo neke case battle-ove, tako da ćemo možda najbolje da radimo case battle-ove i da vidimo šta možemo i kako možemo i gde možemo. Evo, imamo ovaj case battle za 43 dolara, mi ćemo da odmah upadnemo u njega. Igramo protiv Hellcase bota Kyla i Dogua. Nadamo se da ćemo da dobijemo ovo, odmah smo krenuli, je, odmah, nema ništa čekanje, ovo, ono. 0.10, on je već dobio 17 dolara, tako da namešteno, on je startao ovo, vjerovatno. Nema veze, nema veze, danas, za sad nas jaše. Za sad nas jaše, već je dobio dobru EM-ku. A mi smo malo u problemu, imamo 11 kutija koje otvaramo sad, već se otvara na brzaka, brate. Možda dobijemo neki nož, ne. Nema sreće, nema sreće za sad, on 24 dolara, mi samo 4. Tako da, teško da ćemo moći ovo da dobijemo, možda ako izvučemo neki bolestan skin, ali od bolestnog skina nema ništa za sad. I dalje, on dobija na 29 dolara je, i jao, na 31, ja na 14, mislim, dobio sam već nešto, ali to baš nije idealno. Griffin, on je, mislim, već dobio ovde, ja sam dobio još 12 dolara, da li možemo možda da ga stignemo, možda je ovo neki preokret. 35, idemo, preokrenuli smo. Preokrenuli smo! Daj meni više, daj meni više! 39, ajmo! Ajmo! Ajmo, još jedna! Skupa kutija! 10 i u prvi stream! Ja! Jaaa! Idemo bre! Kako smo dobili ovaj case battle, ne znam ni ja, ali 100 dolara smo uzeli bre od ovoga! Tako je bre! Prvi case battle koji sam možda radio čak i na sajtu, ali uspeo sam i da dobijem, ne mogu da verujem, tako da... laganih 100 dolara, već je dobar profit, ići ćemo na dalje otvaranje kutija. Dalje otvaranje kutija za 65 dolara, da li da rizikujemo to, brate? Ima dobre kutije, možemo da izgubimo sve ovo što smo zaradili, to možda nije... 182 dolara, to zvuči tempting, ali nemam ja sreće za to, Aj, krenut ćemo opet nešto lagano, brate, krenut ćemo tipa na 26, evo, 26. Ušao sam ja, waiting for player, možda ćemo ovdje morati da čekamo malo. Play with our bot, možda sa njihovim botovima bolje nego da čekamo milion godina za ovo, ali ajde da vidimo šta ćemo da dobijemo ovdje. Uuu, prošlo je pored dobrog pištolja, ja i ovaj smo na istinu. Ja sam minimal wear on well worn, vi sve vidite, dobio je Nightmare M-ku, 14 dolara, ja na 13, ovi na 11, Juozo malo lik da dobije nož, 19 dolara, 45 dolara je dobio Hellcase bot. Nema veze, mislim, izgubili smo ovo s razlogom, šta da se radi? Trebalo je, brate, da pamet u glavu, razumeš? Nema veze, idemo dalje. 28 dolara, uff, neko se joinovo, teo sam ja, ajde nešto, 65 dolara, ajde ući ćemo tu, 65 dolara, čekamo za igrača, ako ne bude igrač, igrat ćemo sa njihovim botom, play with our bot, ajde, Hellcase, Ringo, ja i Ringo, da vidimo, 1 na 1, da li možemo ovde za 65 dolara da dobijemo nešto, uff, prošlo je pored ovog digla koji ja imam, 6.21, 6.19, okrenute dve brojke, u, ja USP, ono ovo,
trebalo bi da sam bolji, da, ja sam bolji, ali još jedna kutija, noževi, joj, kako nije pao ni jedan nož. Nije pao ni jedan nož, ali smo zato zaradili $77, ako mene pitate, prodato, uzeto, sve kako treba. $182, to zvuči tempting, ali za ovaj 50 možda bih ušao, za sada nema ovde ništa za koje, nešto što može da nas privuče. Evo ovde, ovi likovi hoće za 6.30 igraju, ajde, igrat ćemo da ne bude sve da igramo protiv botova. Igrat ćemo s ovim likovima, da vidimo da li možemo možda da uradimo nešto. Ja, oficir Vulpes, nema botova, igramo sve s igračima, ajde, ajde da dobijemo igrače, ajde da dobijemo igrače, ajde sreće, ajde sreće. Ja, dobio se neki katastrofa. 0.23, mada prvi sam za sad, divno čudo. Ovaj Galil 2.01, lik je na 3.62 i podno je pobedu Vulpes. Ovo je prekratko je trajalo ovo, iskreno, prekratko je trajalo. A šta je kontrakt? Tu stavimo neke puške i pokušamo da dobijemo nešto bolje, to isto ne zvuči tako loše. Eventa trenutno nema, tako da znate, event je over. Ali da vidimo da li možemo mi nešto, možda, $45, može, da uđemo na jako, neka uđe neko da pokušamo ovde da uradimo nešto, waiting for player, ali sačekat ćemo još malo za igrača, dok vi se subscribe-ujete, lajkujte ovaj video i tako to, iskoristite kod HellcaseRema u opisu ovog klipa, i to je to, ali s obzirom da sam ja sve to ispričao i nema lika i dalje, tako da ćemo igrati sa botom Cliffe, bot i ja. Da vidimo, bot i ja, šta možemo da radimo. Da li će meni da se padne nešto dobro? Point Disarray, on nije mnogo skup. Mada, Star Trek, Battles Card. Tako da, $21, PGL, Gold, Furia, $14, NC Holo. Za sada sam mnogo bolji. I Factory New. Pa, lagana pobjeda ovde, ako me pitate, $66, naravno mi ne dobijemo sve to, vraćamo neke pare što smo ušli u ovo i tako da. Evo, ušli se već, kad pre uđu likovi, baš igraju dosta ovaj case battle, brate. Tako da ćemo mi malo da se vratimo na case-ove, na neke malo skuplje, da pokušamo da dobijemo nešto zanimljivo. Evo, ući ćemo u Dauntless ovo, imamo šansa da dobijemo neke noževe, rukavice, dobre skinove. Tako da, pomolite se za brata, otvorit ću 5 ovih kutija i to je to, preći ćemo 5 ovih kutija, polako, ali sigurno, da vidimo. Nešto dobro, Phoenix Backlight, ovo, čini mi se da ovo beše nije skupo. Ne mogu tačno da se setim, ali mislim da ovaj skin nije, dobro, nije loše, $32 i dalje nije loše 10, 12 manje nego što košta kutija, nije profit, ali... Ako ništa drugo, Wasteland Rebel, on, je li okej? Je li on može da bude okej, ne znam kako se kreće cena, 31, nije ni tu. Znači, za sad smo $24 u minusu, ali da vidimo da li možemo, možda, nije dovoljno jako išlo da stane na Black Laminate, bilo bi prelepo. $21, ove skinove ćemo da stavimo na upgrade za kraj videa, da pokušamo da dobijemo neki bolji skin, jači skin, takođe, neki od ovih skinova možda završi u vašem inventoriju ako budete na streamovima. 37, za sad ni jedan skin nije bio profit. Možda padne neki dobar da bude bao, Containment Breach, ali on beše skup AVP, mada zeleni AVP. $200 kaže Containment Breach, idemo bre! Odlično, to ćemo odmah da prodamo. Znači tu smo bukvalno na nuli s ovim. Što smo dobili bukvalno na nuli, a imamo šanse da budemo u još većem profitu, tako što ćemo da stavimo ovde i pokušamo da osvojimo neki nož, nešto, da vidimo, možda neke rukavice, well worn, ove turtle zelene nisu loše, povećat ćemo probability, pošto ja ovde nemam šanse, ovde imam neki OCD da vrtim ovo i onda stavim na desno, pa da vidimo da li možemo da poboljšamo svoj... Baš je bilo blizu, iskreno. Baš je bilo blizu da baš budemo u velikom, velikom plusu. Ali šta je tu je završilo se, kako se završilo do duše. Jeste da ovih 10-11 minuta koliko smo ovde na sajtu, možda smo od nekih $30 u plusu, ali opet je plus.
Vi naravno, kao što znate, nemojte da se kockate, ukoliko ne možete to da priuštite i ukoliko imate ispod 18 godina, ovo je čisto, eto, da se vi malo zanimate, da vidite kako ja to radim, ne morate i vi to isto, ali možete da iskoristite Hellcase Remo, on vam daje 0.7 centi da otvorite neke kutije i 10% depozit bonusa ukoliko želite da probate vi sami. Ali to je to, hvala vam puno što ste pratili video, kao što znate, nastavite da radite moje, nastavite da radite red meč i samo, nastavite da tragujete.